idemo. Imam jednu ideju kako da napravim najbolji crtež. Svi će crtati srce na papiru, a ja ću ga napraviti od papira. Izgleda cool. Preostalo je samo dodati boje. Onda će se uopšte neće razlikovati od pravog popita. Aj, nije nešto. Izgleda kao šarena mrlja. Pogledaj kakav je moj popit. Zašto su uopšte potrebne četkice kad postoje prste? Tako ispada mnogo lepše. Lepota. Gotovo? Sigurno ću pobediti u ovoj rundi. Sumnjam da će neko nacrtati nešto bolje. Da, teško će neko ponoviti nešto tako ružno. Pa šta ja da radim? Moje srce uopšte nije lepo. Možda će me spasiti moja značka. Ima isti oblik, istu boju kao naša nagrada. Treba samo prilagoditi veličinu. Sad izgleda savršeno. Sad ga treba zaokružiti. Ispada odlično. Imam sve šanse za pobedu.